Kancelarije za informacijne tehnologije i elektronsku upravu, pa mu želimo i dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro vama i gledalci. Jeste vi srećni došli iz Kine? Došli smo puni utisaka. Prošla nedelja je bila ispunjena dobrom saradnjom i delegacija Vlade Republike Srbije koju je prevodila premijerka Ana Brnabić potvrdila je dobru saradnju i dobre političke i privredne odnose sa Kinom. Sve ono što su oni ovde u Srbiji uradili vezano i za Željezaru Smederevo, i za RTB Bor, i za druga ulaganja u našu infrastrukturu, ali smo značajni deo posvetili priči o digitalnom putu svile. Dakle, gde smo zajedno na digitalnim projektima. Mi ćemo sada posvetiti pažnju i svem onome što se dešavalo kad je reč o saradnji sa kompanijom Huawei, tačnije potpisani memorandum, je li tako, sa tom firmom. Što on podrazumeva? Tako je. Iskoristili smo privredni forum, Srpsko-kineski privredni forum, koji je organizovala Privredna komora u Šangaju, da potpišemo memorandum o razumevanju za razvoj veštačke inteligencije. Kao što smo iz priloga videli, Kina je zapravo zemlja koja je najviše i najdalje otišla u razvoju platformi za razvoj veštačke inteligencije i vlada Narodne republike Kine je spremna da donira infrastrukturu u našem budućem državnom data centru u Kragujevcu. Deo te infrastrukture treba da bude platforma za veštačku inteligenciju. Šta će to nama praktično značiti? To znači da će Kancelarija za IT i e-upravu omogućiti univerzitetima, fakultetima, start-upovima, naučno-tehnološkim parkovima platformu na kojoj će svi oni moći dalje da razvijaju softvere i softverska rešenja iz oblasti veštačke inteligencije. Kakva je ta softverska platforma? To je zapravo baza koja se zasniva na super brzim računarima koji omogućavaju veliki broj transakcija u realnom vremenu i početna platforma za razvoj veštačke inteligencije. To će nama biti baza, a nad tome treba razvijati posebna softverska rešenja. Kina je otišla daleko u razvoju veštačke inteligencije, naročito u prepoznavanju videa i govora. Kod njih su kamere na svakom ćošku i to koriste u veoma korisne svrhe. Vlada Republike Srbije je upravo i krenula sa izradom strategije razvoja veštačke inteligencije do 2025. godine i osluškujemo šta vladina radna grupa u okviru strategije piše i ovu platformu ćemo upravo prilagoditi tome, a ideja je da je stavimo u službu nauke, tehnologije, razvoj inovacija, razvoj ekonomije i naročito razvoj usluga javne uprave, jer verujemo da možemo značajno da unapredimo razvoj elektronske uprave. I kada će biti instaliran u Kragujevcu sve ovo o čemu pričate, dakle ta oprema koju ćemo da dobijemo od Kineza? Celokupni data centar u Kragujevcu, ta prva faza, treba da bude završena sredinom naredne godine i dogovaramo sa Huawei-em, s našim partnerima i da isporuka celokupne opreme i platforme bude tu negde sredinom naredne godine, tako da bi od tada u drugom delu godine počeli sa eksploatacijom celokupnog sistema. U data centru poslovne celine imaće, jel tako, i Microsoft, IBM, Oracle, to je dakle komercijalan deo koji mogu da zakupi i druge velike kompanije, što je takođe značajan segment. Bitno je da objasnimo gledaocima kako će izgledati taj data centar. Dakle, to je pre svega regionalni data centar po svojim kapacitetima, po tehničkim i bezbednostnim standardima koje ispunjava i osmislili smo ga na taj način da jedan deo bude namenjen državnoj upravi i lokalnoj samoupravi za smeštaj opreme i baze podataka namenjene državi i lokalnim samoupravama. A kad već radimo tako veliki data centar da imamo poseban komercijalni deo gde želimo da ponudimo velikim svetskim vendorima da zakupe. Zašto? Zato što Srbija želi da bude lider u IKT sektoru, a to možemo postići samo ako je vrhunska svetska tehnologija prisutna kod nas u zemlji. Zbog toga smo i potpisali sporazume i s Microsoftom, i sa Oracle, i sa IBM-om, pa sad pozivamo i Huawei da razmisle da otvore svoje regionalne centre u Srbiji. Premijerka Ana Brnabić iskoristila tu priliku i sastanak sa predsednikom Huawei-a da ih još jednom pozove da razmisle da otvore svoj regionalni centar u Srbiji. Koliko je to realno? Mislim da je realno kada pričamo o Huawei-u zato
što Srbija ima nekoliko prednosti u tom smislu. Pre svega, Vlada Republike Srbije je okrenuta ka inovacijama. Od nove godine počinju da važe takve poreske olakšice koje stimulišu dolazak stranih investitora, naročito u oblasti istraživanja i razvoja. Verujemo da ćemo od nove godine biti najatraktivnija zemlja za strane investitore kada je u pitanju Evropa. Kada se na sve to doda naš IKT sektor, naš talenat i ono što radimo u IT sektoru, mogućnost da domaći kadrovi učestvuju u održavanju i razvoju tako kompleksnih sistema, verujemo i kad na sve to dodamo i dobre, kao što sam rekao, i političke odnose sa Narodnom Republikom Kinom, da je to realno. Mađarska takođe najavlja moguću saradnju sa istom kompanijom, s obzirom na to da je najavila i tačno u junu raspisala tender za razvoj 5G mreže. Tako je. 5G mreža je nešto o čemu i Srbija intenzivno radi i planira i mi očekujemo aukciju u našoj zemlji krajem naredne godine. Veoma bitno da bi što brže iskoristili sve prednosti razvoja IKT sektora, naravno moramo imati tu infrastrukturu, idealno bežičnu infrastrukturu koja dolazi do svakog grada ili opštine i zapravo tu je pitanje koji će telekom operator da se javi na tom nadmetanju, pa tako isto i u Mađarskoj. Telekom operatori su ti koji se javljaju i nude svoju opremu i svoju mrežu, a oni mahom biraju Huawei zato što je ipak Huawei na svetskom nivou najdalje otišao u razvoju 5G mreža. Tako da je zapravo odgovor, ne treba samo sputavati Huawei da se pojavi, treba ravnopravne uslove dati svim telekom operatorima i svim vendorima i to se desilo i u Mađarskoj. Dakle, ono što je građane interesovalo, to jeste naravno i plaćanje preko Alipay, ali o tome smo razgovarali baš kada je ta vest i objavljena, pa sutradan i objasnili smo kako će to od sada i u Srbiji da funkcioniše. Mi ovo sve pratimo što se dešava, pa eto vas opet kod nas. Tako je i nadamo se da ćemo i sa Alibabom, ajde i to da spomenemo na kraju, napraviti čvršće i jače kontakte, ne samo kada je u pitanju mobilno plaćanje i Alipay. I njihov razvojni centar želimo da bude u Beogradu. Otpočeli smo ozbiljne razgovore sa njima, pa nadam se da ćemo nekom sledećem prilikom imati vesti kada je u pitanju Alibaba grupa. Hvala još jednom što ste govorili za jutarnji program.